Izvolite ako nešto hoćete da ga pitate, da ja ne uznemiravam. Ovo je jedan nož od električne mašine, a jedan je od običe. Nismo mogli da sameljamo, a sada te pitam. Ti si jednom govorio i o ovim rešetkama. Da, i one su. Evo, stavi. Da, u kesicu, pa evo kasnije. Da, nije važno. Jel dolazite kod Siniša? Molim? Jel dolazite da nešto uradi Siniša? Kako gledate na njegov rad? Vredan, pošten, ja ga dugo znam. Da, Siniša je i vredan i retko pošten. Retko pošten. Sve je manje takvi. Jel ima tokom dan ovako da dolaze često ljudi ili... Pa imam. Uglavnom kažem vam ove... Ovo su sitni poslovi, ovo što vam je. Da, oštrenje, klepanje, tako radimo. Uglavnom tako.